Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar. Moj večerašnji gost je predsednik jedne relativno mlade političke stranke, gospodin Miroslav Parović, predsednik stranke Treća Srbija. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer. Evo, vaša stranka je osnovana 2013. ako se ne varam i vi kažete da ste zastupnici svih vrednih ljudi u Srbiji. To jako lepo zvuči. Šta to znači u praksi? To u praksi znači pre svega da smo mi predvodnici jedne nove generacije na političkoj sceni. Ja sam najmlađi politički lider ne samo u ovom momentu nego i u istoriji srpskog višestranačja i shodno tome prosto naš vrednostni sistem je takav da u velikoj meri uvažavamo i tu vrednost rada koja je svakako neophodna, pogotovo imajući u vidu da je naša država u ovom momentu zaista u teškom stanju i da to nije naravno nešto novijeg datuma pojava, nego već duže vremena ovo društvo lagano tone i mislim da sad trebamo u ovom momentu uložiti sve snage i pozvati zaista to sve vredne ljude da se uključe u jednu borbu za izvlačenje ovog društva i države na nešto što bi se ajde moglo nazvati zelenom granom. Zato što činjenica je da smo u vremenu u kome se uspostavljaju nove relacije i u Evropi pa i u svetu i činjenica je da smo u vremenu kada je potrebno, da kažem, koncipirati i politiku i državno uređenje i privredno uređenje za neki naredni period. I baš zbog toga negde se mi politikom bavimo, ja lično se zbog toga bavim politikom i baš zbog toga se obraćam onim ljudima koji još uvek imaju snage, entuzijazma i volje i želje da ne samo, da tako kažem, pričaju, nego da se i aktivno uključe i da aktivno rade na izgradnju društva. I kako pomoći vrednim ljudima u Srbiji? Evo, nalazimo se u Vojvodini koja je u jako teškoj situaciji, o tome ćemo pričati nešto kasnije, a malo da kažemo o programu stranke i koji su to osnovni principi. Znate kako, da bismo pomogli svim ljudima, naravno prevashodno onim ljudima koji i žele da im bude pomognuto, jer samo oni ljudi koji su vredni, koji nešto rade, oni da tako kažem i imaju tu jednu želju da im bude bolje, svakako mnogi ovi koji su upali u apatiju da prosto kad ne pomažeš samom sebi ne možeš očekivati da će ti neko drugi pomoći. Dakle, prosto treba napraviti institucije koje funkcionišu, a institucije opet moraju da imaju svoj sistem funkcionisanja. I negde smo mi svoju politiku bazirali na neka dva osnovna principa. Jedan je princip meritokratije, to je dakle da prosto zna se ko je bolji u nečemu. Ne znam, ako smo na studijama, zna se da je neko bolji od drugoga. Ako smo u sportu, znamo da je neko bolji, brže trči ili dalje skače. Prosto to je nešto što je poznati merljiv princip. Dakle, moramo uvesti princip meritokratije zato što već jako dugo u našem društvu vlada princip mediokriteta, gde ubedljivo najgori ljudi se raznim smicalicama domognu ozbiljnih pozicija i onda sa njima imamo dugoročnih problema. Prosto svedoci smo i vidimo pred nama da od, ne znam, institucija kao što su Srpska akademija nauke i umetnosti, da kažem, kao neka krovna organizacija, pa i tu imate brdo mediokriteta, univerziteta, pa naravno i dole. Sa druge strane, drugi koncept koji je nama veoma značajan jeste, da kažem, jedna racionalnost i razumnost. Optimalna rješenja su nešto što u ovom momentu Srbiji najviše može da pomogne. Dakle, jer evo ja kao inženjera, po svom osnovnom obrazovanju sam ja elektroinženjer, lepo bi bilo kad bi svet funkcionisao po idealnim principima, ali to prosto lepo zvuči, ali nije realno u praksi. Dakle, mi moramo naći ono što je optimalno, samim tim najbolje po sve nas. I ako govorimo o politici, dakle, onda moramo naći ona rešenja koja će biti održiva i to trajno održiva i koja će doneti neku korist svima nama. Sve ovo drugo, da kažem, ta jedna demagoška priča, populistička priča, neki projekti koji samo lepo zvuče, ne sprovodili su prakti, to prosto nije nešto što dugoročno gledano svima nama možda pomogne, jer, kažem, samo po sebi je neodrživo i često je nesprovodivo. A opet ću reći da smo svedoci da u ovih 25 godina unazad, dakle, koliko mi imamo više strana, čije da smo bili prosto zatrpavani raznim demagoškim porukama od, ne znam, da ćemo imati švedski standard u 90. godinama, pa smo završili na ono socijalnom dnu sa jedne strane, do ne znam kada su ove dosmanlije došle 2000. godine sa onim fantomkama na glavama i čarapama gde su upali s kalašnjikovim u sve institucije ove zemlje. Oni su opet rekli za par godina će ovde biti med i mleko, ljudi će biti zaposleni, pa smo onda svedoci da smo videli da u tih 10 godina njihove vlasti ili 12 godina njihove vlasti u Srbiji su praktično sve kako se zove institucije razorene, da je privreda razorena, da je milion ljudi ostalo bez posla, da smo dužni 27 milijardi evra. Sve je dakle, sada neki način tekovina tako tog nekog lošeg. Pa mi nažalost živimo sada u vremenu u kome nam dolaze računi na naplatu.
Dakle, mi prosto, ako pogledamo sve sada, dakle, prosto dolazi nam od kredita koji su podizani 2001. 2002. pa nadalje, sad plaćamo kamate za to, dolazi nam na naplatu to što je tada razorena privreda, pa sada ne možemo da odgovorimo na adekvatan način ovim šansama koje nam se otvaraju, dolazi nam na naplatu sve to što se loše radilo u prethodnim godinama. I baš zbog toga, da se vratim na vaše prvo pitanje, se ja politikom negde i bavim, zato što smatram zaista da je vreme da jedna nova generacija koja je stasavala u svim tim lošim uslovima, dakle, i 90-im godinama i svem onome što smo imali prilike tada da vidimo i ovim 2000-im godinama, a ja iz ove mračne 2000-te, dakle, što smo imali prilike tu da vidimo, i sada, da tako kažem, mi koji smo stasavali i odlučili da ostanemo ovde u ovoj zemlji, da ovde napravimo svoje porodice, mislim da zaslužujemo da prosto uzmemo stvari u svoje ruke. Mladost, evo mi smo tu negde bliski generacijski, prosto jedna mladost je otišla u tim godinama. Pa ja mislim da je možda i najveći problem našeg društva u nizu problema koji smo imali, to što je u 90. i 2000. godinama po nekim procenama više od pola miliona onog najpotentnijeg stanovništva napustilo državu. Jer znate, vi prosto kada gledate neke društvene procese, teško se može očekivati od starijih generacija da, da kažem, vuku zemlju napred, da imaju progresivnu tu crtu. Prosto to je prirodno mlađim ljudima. Mi smo imali tu jednu veliku nevolju da nam je taj najmlađi, vrlo često najobrazovaniji sloj, bez obzira da li su ljudi završavali fakultete ili neke zanate, potpuno nevažno, ali to su ljudi koji su prosto umeli da rade, koji su imali entuzijazam u 20. svojim i 30. godinama, oni su napustili zemlju i mi sad imamo, nažalost, poražavajuće podatke da prose godina u Srbiji je preko 40, dakle, 41 godina, da nam je obrazovni, da kažem, potencijal opet relativno slab, opet zbog tog odliva stanovništva, da nam je prirodni priraštaj relativno slab, dakle, da imamo svake godine da se 30.000 ljudi manje rodi nego što ih umre. Tako da mnogi parametri nam ne idu u prilog. I opet ću se vratiti na početak, baš zbog svega toga, imajući u vidu sve to, se mi negde moramo svi uključiti aktivno u društvene tokove, sad da li je to politika, da li je to neka druga delatnost, ali prosto ako osjećamo iole patriotskog naboja u sebi, a ja ga osjećam ne iole nego i mnogo više od toga, znači mislim da prosto je dužnost svakog od nas da pokušamo da u jednom, opet ću reći, jako teškom vremenu, izazovnom vremenu, za koje se plašim da će biti i sve teže i sve izazovnije, imajući u vidu i ove neke međunarodne konotacije, dakle da mi moramo sada prosto dati sve od sebe da sačuvamo ovu državu. Jer ovde više nije samo pitanje da li će ova ili ona stranka biti na vlasti, ovde je zaista pitanje državnog opstanka, pa ako hoćete i biološkog nacionalnog opstanka našeg naroda. Evo, mi smo pričali pre emisije, bili ste sa stranačkom delegacijom vašom u poseti Nemačkoj. Šta je bio cilj te posete i sa kime ste se vi tamo sastali i šta bi Srbija mogla da ima, recimo, te vaše posete? Pa moja stranka ima, ja lično, dosta razgranatu međunarodnu saradnju i mi smo negde, da tako kažem, članovi, naravno neformalni članovi jednog novog političkog talasa koji lagano je sve jači, pre svega na zapadu Evrope, ali on ima jako svoje, da kažem, velike podržavaoce i na istoku. Dakle, to je jedan talas koji je, da kažem, čiji su predvodnici Nacionalni front, Alternativa za Nemačku, Slobodarska partija u Austriji, Treće Srbije u Srbiji. Dakle, to je jedna ideja da mi u 21. veku, kada prosto vidimo svojim očima da je, na primjer, ideja Evropske unije sa jedne strane u svojoj velikoj krizi i možda je ona imala, da kažem, nekih svojih dobrih strana tokom 90. godina, ali danas kada vidimo da Evropska unija se teško više suočava i sa svojim izazovima od, ne znam, ekonomskih, bezbednostnih, znate, kada vam neko ubije 130 ljudi u centru Pariza, vi onda morate da se zapitate kuda to ide. I prosto smo mi, da tako kažem, sve to videvši, odlučili da imamo tu jednu racionalnu evroskeptičnu priču i da se udružujemo na ideološkim osnovama sa partijama sličnim na zapadu, a naravno Rusija značajno podržava tu ideju zato što sve te stranke koje sam pobrojao, uključujući moju, imaju jednu, da tako kažem, i snažno izraženu crtu koja kaže da bez Rusije Evropa nikako ne može da bude niti suverena, niti nezavisna, pa ako hoćete niti se može dalje razvijati i ostvarivati onaj svoj ekonomski benefit, zato što prosto zapadni deo Evrope, pa i mi sami, nemamo tu resursnu bazu u energentima i u svemu drugome, na bazi koje bi mogli da razmišljamo o nekakvom ekonomskom razvoju. E, sve to, dakle, nas okuplja. I sve to zajedno, da tako kažem, dovodi do toga da, na primjer, mi imamo
dosta dobru saradnju sa partijom Alternativa za Nemačku i mi smo imali zvaničnu stranačku posetu njima. Cilj posete je bio prosto da pokušamo da sa jedne strane produbimo našu međusobnu saradnju, a sa druge strane da prosto pozovemo i naše sunarodnike koji žive u Nemačkoj, a kojih ima preko pola miliona, da se i oni aktivnije uključe u politički život države u kojoj žive i u kojoj ostvaruju neka svoja prava, a Alternativa za Nemačku je jedna od retkih stranaka u Nemačkoj koja želi da prosto se obrati Srbima i koja u Srbima sa jedne strane vidi i jednu simboličku snagu, imajući u vidu da smo mi tokom 90. godine ipak bili jedini koji su se sukobili i sa radikalnim islamom, a znamo da smo i u Bosni i na Kosovu i Metohiji imali prilike da se mi prvi kao narod u Evropi suočimo sa istim onim problemima koji oni danas imaju i u Parizu i u Nemačkoj. Dakle, to je taj radikalni džihad. Sa jedne strane, sa druge strane, mi smo se opet kao narod sukobili sa tom atlantističkom ideologijom, sa NATO paktom kao takvim koji je, naravno, da kažem, bić te atlantističke ideologije. Oni se sada suočavaju sa problemima da ih NATO gura u neke ratove u koje oni ne žele da učestvuju i prosto, da tako kažem, mislim da treba iskoristiti činjenicu da sada jedan ozbiljan narod kao što je nemački narod, a isto tako smo bili sada i u poseti Francuskoj, gde isto tako jake stranke, stranke koje se više jačaju, koje sad i pobeđuju na izborima u Francuskoj, isto tako nama kao narodu vide tu jednu vrstu simboličke snage. I mi sa svima njima imamo jako dobru saradnju, naravno računajući da će to u narednih 5 do 10 godina značajno pomoći ovom narodu, jer uveren sam da će to biti stranke koje će vladati vodećim zapadnoevropskim državama. Moramo znati da, bez obzira, ja sam uveren da će Evropska unija u narednih 5 do 10 godina u ovom obliku prestati da postoji, jer prosto je to neodrživ sistem, to se vidi golim okom. Moramo znati da čak i kada propadne Evropska unija i dalje se zapadnoevropska civilizacija, koja traje koliko i naša civilizacija, to je hiljadama godina, ona će postati i dalje i treba tražiti prijatelje na toj strani sveta, prosto kako bismo mogli da iskoristimo ono što je najveća prednost Srbije, to je naš geografski položaj. Dakle, mi najbolje svoje možemo sve ostvarivati ukoliko budemo jedna vrsta puta saradnje između istoka i zapada. Mnogo toga nam se danas namešta i trebamo raditi na tome opet svi zajedno, bez obzira kojim strankama pripadamo. U Evropi ću ja reći, meni je prevashodna stvar Srbija na prvo mesto, a onda sve drugo. A evo, i stav Nemačke je izuzetno pozitivan. Čuli smo kancelarku Merkel koja je više puta hvalila politiku koju sprovodi premijer Aleksandar Vučić i upravo o tom balansu koji smo govorili, znači između Rusije i Evropske unije. Pa čisto samo jedan komentar na to. Kakav je stav, dakle, ljudi u Nemačkoj, jedan komentar na situaciju u Srbiji? Znate kako, ja ono što mogu reći da predstavnici Alternative za Nemačku, koja je partija koja će sigurno biti članica Bundestaga, trebamo da znamo da u Nemačkoj i u istoriji njihovog parlamentarizma nije bilo puno stranaka koje su ulazile. Nije to isti sistem politički kao kod nas. I kada jedna stranka ima tu snagu da će zasigurno biti članica njihovog glavnog parlamenta, to onda naravno da ima svoju težinu. Oni, kao što sam rekao, u nama kao državi, u nama kao narodu, naravno bez obzira da tako kažem, kojim strankama pripadamo. Dakle, govorim, gledaju generalno na nas kao državu, na nas kao narod, zaista sa jednom dozom simpatija, zato što i njima za njihovu novu politiku treba neko ko će biti simbol. A slično vam je bilo, i baš sam ja to konstatovao na jednoj zajedničkoj konferenciji koju smo imali, kako je u toku 19. veka, kada smo se mi kao narod oslobađali od Turaka, i to smo bili jedini narod na Balkanu koji se samostalno oslobodio Turaka i napravio svoju državu, kako smo mi tada zadivili i, na primjer, jednog velikog Getea, jednog od najvećih nemačkih mislilaca u istoriji, i kako je on prosto isto tako kao što današnji dobronamerni evropski mislilaci u nama vide simbol, i on isto tako tada u 19. veku vide. Tako da mi trebamo, vodeći računa, naravno da ne ugrozimo sadašnju poziciju koju imamo. I naša pozicija nije nimalo lagodna, bez obzira što to sad deluje da mi tu balansiramo, ali znate kako, nije određenom i to jakom interesnom lobiju na zapadu, a to je ta NATO struktura, uopšte nije u interesu da postoji država kao što je Srbija, koja se trudi da balansira između istoka i zapada. Dakle, to, i zato oni se i trude da destabilišu i Srbiju i region. Dakle, ali ovim snagama koji još uvek, nažalost, nisu na vlasti u državama kao što je Nemačka i Francuska, smo mi simbolički značajni. I treba to koristiti. Ja razumem, država treba da vodi jednu politiku, ali mi koji nismo članice vladajuće koalicije, mi koji nismo na kraju krajeva članovi vlade Srbije, moramo gledati opet u interesu ovog naroda i ove države,
kako da uspostavimo neke nove korelacije koje će u narednim godinama, da li za 5, da li za 10, da li možda za 2 godine, biti one korelacije i one veze koje će nam omogućiti da ostvarimo dobar interes za naš narod. I složite se da Srbija vodi jednu politiku pomirenja, kako su i rekli evropski zvaničnici. Pa ja moram reći da... Vratimo se na problem sa migrantima. Pa Srbija u ovom momentu vodi dobru međunarodnu politiku i to se mora priznati. Ja više imam primedbi na unutrašnju politiku nego na spoljašnju. Dakle, ali spoljašnja politika je, čini mi se, maksimum što mi u ovom momentu možemo da uradimo. Ja bih određene stvari svakako radio drugačije. Ne bih hrlio toliko evropske integracije, usporavao bi maksimalno te procese, trudio bi se da svaki pregovarački proces traje makar godinu ili dve duže. Mislim da je to u interesu ovog naroda. Reći vam i zašto. Deo moje posete je bio i poseta privrednicima. Većem delu zapadnoevropskih privrednika je Srbija u ovom momentu jako interesantna, ne samo zbog Srbije, nego zbog toga što imamo otvoren sporazum sa Rusijom, trgovinski sporazum. Mnogi investitori sada žele da dođe da otvore firme ovde, zato što ako budu proizvodili robu u Srbiji, onda mogu da izvoze slobodno na rusko tržište. Ali se izjavili da sad postoji šansa upravo kada su ukinute... Apsolutno. Ako sada ne budemo to iskoristili. Znate, ne javljaju se te šanse toliko puta u životu kao što se sada otvorilo. I mi sada moramo na tom, da kažem, to jeste naravno teška akrobacija, to je igra na žici, ali to je jedini način kako možete, da tako kažem, nešto i dobiti. Ima jedna ova humoristička britanska serija Mućke koja kaže ko reskira taj profitira. Mi sada zaista moramo da igramo na ivici rizika i da pokušamo, dakle, da činjenično stanje da je Evropska unija uvela sankcije Rusije, da je Rusija uvela kontrasankcije Evropskoj uniji, da je Rusija uvela sankcije Turskoj, da je sada ostalo još nepopunjeno tržište Ruske federacije s jedne strane i potreba i turskih kompanija i mnogo više zapadnoevropskih kompanija da se vrate na tržište. Jedini način je preko Srbije. U ovom momentu, bukvalno, jedini način je da preko Srbije dođete na rusko tržište, ako ste neka kompanija, bilo iz Turske, bilo iz zapadne Evrope. To sad treba iskoristiti. Logično da kad neko dođe i napravi fabriku ovde, da on neće otići sutra, iako se sankcije budu spustile, kad se sankcije spustile, će to ostati dugoročno. A sad to treba iskoristiti. Sada mi trebamo da se... Svi koji smo dobronamerni, koji novu državu gledamo, opet ne stranački obojeno, nego državno, nacionalno, patriotski obojeno. Mi sad trebamo sve svoje veze koje imamo da iskoristimo, da dovedemo ovde što više ljudi koji će pokrenuti poslovanje. Jer verujte mi, kombinacija politike i poslovanja, to je koje za sobom vuče kasnije kulturu, obrazovanje itd. To je stub opstanka jedne države, jednog naroda. Nemoguće je da vi imate stabilnu državu u kojoj imate 1,5 milion nezaposlenih. Nemoguće. Nemoguće je da vi imate prosperitetnu državu ukoliko vam narod ne radi. Nemoguće je da imate obrazovnu politiku ukoliko je narod nezaposlen. Nemoguće je da imate populacionu politiku ukoliko je narod nezaposlen. Pa znači imamo problem, imamo mogućnost da ga rešimo, pa na nama svima je da to pokušamo. Dakle, vi u Rusiji vidite otprilike neki izlaz. Interesantno je da Rusija ne kritikuje Srbiju zbog njenog puta ka Evropskoj uniji. Dakle, ona to ovako prilično pozdravlja, bez obzira na njen animozitet. Pa, ako bih ja sad mogao da tumačim rusku politiku, što naravno nije... To je samo moje tumačenje, naravno. Znači, oni prosto njima treba pre svega u Evropi neko ko neće imati loš odnos prema njima. Jasno je da su... Realno gledano, samo Srbi ti koji će prema Rusiji imati, bez obzira na celokupnu situaciju, potpuno pozitivan stav. Vi ste videli nedavno istraživanje u kome je Vladimir Putin, predsednik Ruske federacije, ubedljivo najpopularnija ličnost u našoj zemlji. I on je ubedljivo najpopularniji u Srbiji, čak popularniji nego u samoj Rusiji. I to dovoljno govori, naravno, o vezama dva naroda. Rusiji je jako bilo važno prošlogodišnja vojna parada koja je organizovana u Beogradu sa sve prisustvom ruskog državnog vrha i našeg državnog vrha. To je njima značajan podatak. Značajan im je podatak to što smo mi uspeli da odolimo da ne uvedemo sankcije. To je bila jedna ozbiljna, znate, ozbiljna je stvar kada vi jedini ili kada ste vi jedni od retkih koji niste uveli sankcije Rusiji. Naprimer, još jedna država im nije uvela, Makedonija nije uvela sankcije Rusiji i imali ste odmah posle toga masovne demonstracije koje su NATO strukture organizovali u toj zemlji. Imali ste ubistva policajaca u Kumanovu koji su izveli iste te strukture tako što su podigli šiptarske teroriste kao što su to radili u Srbiji. Samo zbog toga što nije uvela sankcije Rusiji. Viktor Orban, koji je morao po sili prilika da, mislim, Mađarska kao članica Evropske unije morala da sledi evropsku politiku, pa je uveo sankcije, ali je odmah relativizovao, pravi bilateralne
sporazum i tako dalje i tako dalje, pa mu destabiliš u zemlji i stalno pokušavaju da ga obore. I imate Srbiju koja nije uvela sankcije. To je jedan ozbiljna, to je ozbiljna stvar. Ja naravno da ću da pohvalim takav potez vlade Srbije, bez obzira što sam opozicioni političar spram vlade Srbije. Nisam član vlade, nisam član vladajuće koalicije, naravno da gledam opoziciono u onim stvarima koje nisu dobre. Ali ja ne mogu da budem opozicija državi Srbiji. Ne mogu da kažem loše ovo. Ne, to je sjajan potez zato što nam to omogućuje prvo da zadržimo dobar odnos sa Rusijom, s druge strane, isto tako nam to omogućuje da uradimo sve ovo o čemu sam vam pričao. Dakle, da dovedemo neke ljude koji se bave poslovanjem sa Zapada. Ja sam sada imao niz sastanaka, iako nisam na vlasti u ovoj zemlji, niz sastanaka sa privrednicima koji žele da dođu da otvore firmu. Ste bili tako sa privrednicima i što ste ljudima, tamo dogovorili konkretno? Bio sam sa ljudima koji u ovom momentu grade najveći investicioni projekat u Evropi. To je izgradnja Europa City-a. To je novi grad u blizini Pariza. To je više milijardi evra vredna investicija. To su dakle ljudi koji su ne francuski biznismeni, to su ljudi koji su na međunarodnom planu veliki biznismeni, jer ne bi mogli da pokrenu takav projekat. Sa njima smo razgovarali da dođu sa delegacijom, najverovatnije će to biti početkom februara meseca, jer oni žele ovde takođe da pokrenu deo svog poslovanja iz ovog razloga o kome sam vam pričao. Šta bi oni ovde recimo radili, u šta bi investirali? Kad je reč o Srbiji, da li je bilo tih nekih konkretnih? U razne stvari, dakle, pre svega oni pokušavaju da izmeste deo svoje proizvodnje, od proizvodnje hrane do proizvodnje bele tehnike i slično, i tome slično. Dakle, sve ono što je do sada odlazilo na rusko tržište, znači i dalje vam se vraćam, njima je najinteresantnija stvar tržište Ruske federacije i zajednice nezavisnih država. To je tržište od oko 300 miliona stanovnika. I to je njima jako interesantno. I oni žele prosto da ne izgube jedno veoma bogato tržište. I verujte mi, to je surovo pragmatično i oni to, kao i svaki, da tako kažem, zapadnjak, gledaju surovo pragmatično. Dakle, gubimo svaki dan, svaki sekund, svaki mesec, gubimo ogromne pare zato što ne možemo našu robu da izvozimo. Nama treba put kojim ćemo to uraditi. Kuda može taj put da pređe? Može preko Srbije, daj da pokušamo preko toga. E, znate, kada imate određene da kažem, privredne veze, kada imate tu vrstu da je neki privrednik investirao u vašu zemlju, a to vam povećava prvo i ugled zemlje, s jedne strane, s druge strane vam povećava i, da kažem, jednu bezbednosnu dimenziju, zato što kada je neko uložio novac, pa on gleda da ga ne izgubi. To vam onda povećava s treće strane i mogućnost da i naredni dođu tu. Jer prosto kada se neko ucrta na mapu, evo kao što smo mi, na primjer, u Novom Sadu kao gradska vlast uspjeli da dovedemo jednu američku kompaniju da investira u Novi Sad, to je kompanija Liri koja će izgraditi ogromnu fabriku u našoj zemlji, odnosno u Novom Sadu, sa preko 2000 zaposlenih. To je važno za Novi Sad, važno i za ovaj region. Ali isto tako, ovi ljudi sa kojima sam ja razgovarao, koji i nisu čuli za Novi Sad, mislim, nemoj ne razloga, to je jedan od gradova na mapi. Ali kada je u tom gradu pobodena najveća ruska kompanija Gazprom, koja ima sedište u Novom Sadu, i kada je sada pobodena i zastavica jedne velike američke kompanije, onda taj grad, Novi Sad, odjednom postaje neverovatno interesantan svima, zato što ceo taj poslovni svet posmatra mesto odakle se javlja neki život. A to vam je, kako se zove, najbolji način kako ćete privući i druge. Na kraju krajeva, naše ljude, je li tako, odliv mozga, pričali smo malo i da ih vratimo. Apsolutno, kao kada neko otvori restoran. Čim na početku vam ne dolazi niko, čim dobijete goste koji hvale taj isti restoran, vi odmah imate pun restoran i ljudi počinju da dolaze i počinje da se, da tako kažem, neki poslovni ciklus okreće. Isto vam važi za razvoj zemlje. Dakle, prosto mi trebamo samo da stavimo do znanja da smo normalni, da smo stabilni i da vodimo računa o sobstvenom interesu. Jer niko neće da sarađuje sa ludacima, ni u privatnom životu, pa posebno ni u politici, a posebno u poslovnom. Niko neće da sarađuje sa nekim ko je nestabilan, jer što bi neko sad došao da, na primjer, izgradi nešto u Srbiji, ako će mu za godinu dana neko to srušiti. To niko neće. I na kraju krajeva, niko neće da razgovara ili bar se ne razgovara na neki normalan način sa ljudima koji ne vode računa o sopstvenom interesu. Ali Srbija je poslala jednu sjajnu poruku nedavno, ministarski savjet OEBS-a, moram da se vratim na tu priču, i negde tih dana je bila, kako bih rekla, baš centar ovako zbivanja, centar sveta, baš tada kada se u Evropskoj uniji je bilo dosta potresa i bio je taj neki sukob na relaciji baš u tom momentu Rusija-Turska. I eto, jedan vaš komentar na to.
Znam da ste euroskeptik, ali opet moram da vas pitam. Pa dobro, OEPS i Evropska unija nema... Da, OEPS i Evropska unija nemaju veze. OEPS je organizacija koja je starija i koja uvažava, da tako kažem, čitavu Evropu. Jeste? I to je značajna, odnosno čitav svet. I to je značajna stvar što smo mi prvo imali prilike da predsedavamo jednom takvom organizacijom. Sa jedne strane i sa druge strane, naravno, što je, kako to je i red i običaj u OEPS-u, dakle, završena konferencija održana u Beogradu i gde smo mi opet isto tako imali prilike da se pokažemo kao jedna normalna i stabilna zemlja. Mada ću vam ja ukazati jednu drugu stvar. Mnogi su pokušali, ovi nedobronamerni, da upravo u tom momentu kada smo mi imali u par nekih meseci par dobrih stvari na kojima smo, da tako kažem, svako iz svog ugla radio. Radila je vlada na jedan način, radili smo mi, da kažem, opozicioni, ali ne opozicioni državi na drugi način. Dakle, svako je tu radio nešto da određene stvari, kao što je vojni sporazum sa Rusijom, kao što je strateški sporazum izgradnje železničke pruge između Budimpešte i Beograda sa druge strane i kao što je svakako taj summit OEPS-a sa treće strane. Dakle, ali vi ste u tom momentu imali da je krenula jedna neverovatna medijska histerija ove zemlje. Dakle, da je sve kulminiralo na kraju da je premijer, kako god da se zove, da li se on preziva Vučić ili se on preziva Parović ili se on preziva nekako treće, potpuno nevažno. Dakle, da je premijer umjesto da i državni vrh umjesto da poentira na tome što smo imali par nekih dobrih stvari, što smo, da tako kažem, i istoku i zapadu poslali jedan dobar signal. Dakle, vi ste imali da je na kraju premijer završio na poligrafu, da se branio od optužnica da nije nekom nudio mito od 120 evra. Dakle, ja ću vam reći koliko je ludačka situacija u ovoj zemlji, govori i to. Tako, s druge strane, dakle, gospodin Pajtić neće da ide na poligraf. Sa druge strane. On se ne pojavljuje ni na svom radnom mestu, dok imamo situaciju da premijer Vučić uvek u Skupštini, dakle. Gospodin Pajtić je jedna tragikomična politička figura, dakle, on i... Mislim da je teško trošiti reči, nepotrebno trošiti reči na takve pojave koje će se vjerovatno ugasiti relativno brzo. Naravno, simbolika koju on nosi je strašna i naravno da je on učestvovao aktivno i ljudi bliski njemu u podgrevanju jedne ovakve histerije. Ali ja vam kažem, oni ne trebamo da jurimo, da tako kažem, zečeve. Dakle, mi ovdje imamo drugi, mnogo ozbiljniji problem. Pajtić je mnogo manji problem od jedne ozbiljne strukture ljudi koji stoji iza toga da pokuša da izvrši ozbiljnu destabilizaciju i Srbije i regiona. Pajtić će biti jedan činilac koji će pokušati da sa onime što ima u rukama, na primjer, ima pokrajinsku vladu, ima pokrajinske sekretarijate, pa može, na primjer, da preko vlade finansira proteste poljoprivrednika. I nevladine organizacije koje podižu, da tako kažem, prašinu u oblastima kojima mogu. A da vas pitam, kakve su to nevladine organizacije koje finansira vlada? Pa dobro, to je instaliran sistem još od 5. oktobra 2000. godine da su sve nevladine organizacije praktično na državnom budžetu. I to već traje 15 ili 20 godina. Dakle, i oni se intenzivno finansiraju iz svih mogućih budžeta ove zemlje. Dakle, to je jedan od velikih rak rana našeg društva i jedna od velikih negativnih tekovina koje je 5. oktobarski puč ostavio. Pa evo, možete vidjeti, kako sam krenuo da pričamo o tome kako je išao mehanizam organizovanja protesta poljoprivrednika. Dakle, vi imate da pokrajinski sekretarijat ima svoj fond, koji nije mali, koji je značajno viši od slobodnog fonda koji ima republička vlada za poljoprivredu. Jer pokrajinski sekretarijat po nekom manje više sopstvenom nahođenju može jednu veliku količinu novca da raspodeli. I oni su kako raspodelili novac? Dakle, našli su sebi podobne ljude, dali su im bespovratna sredstva, ali su ih uslovili da moraju, kada im god treba da podižu jednu vrstu ovakvih protesta, buna itd., da moraju to da urade. Najbolji dokaz da je ta grupacija stajala iza ovih pokušaja poljoprivrednih protesta je količina skupih poljoprivrednih mašina koje su bili na ulicama. Da, to su neke astronomske cifre, a vi ste čak to izjavljivali. Dakle, ja sam ukazao samo, pošto znam, moji roditelji su paori, ja jako dobro znam svu težinu situacije u poljoprivredi. I ona je loša. I katastrofalno je što su najave da će se iduće godine iz državnog budžeta smanjiti subvencije. To je katastrofalna stvar koja dodatno podgreva i onako loše stanje. Ali kada sam video da je cena traktora koji su bili u protestu više stotina hiljada evra po traktoru. Pa vi biste pomislili da vi imate poljoprivredu koja je nerazvijena, nego koja je razvijenija nego francuska poljoprivreda, koja je jedna od najrazvijenijih u Evropi.
A mi u stvari imamo problem da su nam traktori stari 30 i više godina. I sad ispada da ljudi koji imaju traktore koji su stari od 30 i nešto godina pa i više, oni nisu protestovali, a protestuju ovi koji samo u mašinama imaju više miliona evra. Iz toga vidite da je neko platio. A platio je, ja ću vam reći, Pajtić i Liga socijaldemokrata Vojvodine koji kontrolišu zajedno pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu su protest, oni... Ponovo je najavljen protest. Pa naravno, zato što vam kažem, znači, to vam je način na koji možete da upravljate krizu. Ali svi ti ljudi, ti pauri su učestvovali kad se raspravljalo o zakonu, dakle o predlogu zakona, o izmenama i dopunama zakona o poljoprivrednom zemljištu. Pa, dakle, onda su, ispoštovani su. Ali onda su nekome od njih dali novac, dali bespovratne sredstva i rekli mu za to moraš ne da obradiš zemlju pa da povećaš prinos, nego moraš da sa traktorima izađeš na ulicu. Evo, nastavljamo priču. Evo, počeli smo o poljoprivredi. Vi se posebno zalažete da se poljoprivreda vrati u neke tokove gde je bila nekada. Evo, svedoci smo da je potpuno devastirana, posebno stočni fond. Stočarstvo je negde najviše stradalo, čini mi se. Pa, vi imate jedan parametar u poljoprivredi koji najbolje određuje koliko je poljoprivredna proizvodnja razvijena. Dakle, to je udeo stočarske proizvodnje u ukupnoj poljoprivrednoj proizvodnji. U normalnim i razvijenim državama je taj udeo preko 60%. Kod nas je on ispod 30%. Razlozi za to su mnogobrojni. Jedan od ključnih razloga zato što je taj što mi već duži niz godina unazad imamo na vlasti praktično, ja sam to u jednom momentu nazvao udruženi zločinački poduhvat ovih uvoznika koji su organizovali sve među sobom, potpuno uništili domaću stočarsku proizvodnju. I ne samo stočarsku, dakle, praktično veći deo prehrambene industrije su takođe uništili kako bi mogli da otvore potpuno tržište Srbije za uvoz. Vi onda imate, na primjer, da uvozite ogromnu količinu svinjskog mesa iz robnih rezervi Argentine, iz robnih rezervi zapadnoevropskih država koje su istekle tamo, pošto oni, na primjer, imaju po zakonu da 3 godine drže ili 2 godine, sad zavisi od države do države, u ledu i onda posle toga, ako nije potrošeno, mora da ide na spaljivanje. Oni su u Srbiji bili usvojili u jednom momentu zakone koji su pomerili granicu i rekli, kod nas je ta granica, na primjer, 3,5 godine. I onda kada vam neko veze meso koje je staro 3 godine, vi imate još 6 meseci koliko ono može kod nas po našoj zakonskoj regulativi da se koristi. I na tome su naravno dobili drastično niže cene i ubili su na taj način i svinjarsku proizvodnju, i govedarsku proizvodnju, i proizvodnju mleka itd. Znači neko je zarad sitnog tala i sitnog interesa praktično uništio veći deo te stočarske proizvodnje i to vi vidite na tom parametru koji iz godine u godinu sve više i više pada. Sistematski da uništeno, da. Nemoguće je, a ja to znam kao paorsko dete, moji roditelji imaju farmu i bave se i ratarstvom i stočarstvom. Dakle, nemoguće vi da imate jedno drživo poljoprivredno gazdinstvo ili preduzeće svejedno, pa samim tim i održivo poljoprivrednu proizvodnju ukoliko nemate snažno stočarstvo. Mi moramo raditi na tome. Naravno, moramo raditi na tome na taj način da pre svega pomognemo domaću proizvodnju. Da bismo pomogli domaću proizvodnju, mi moramo drastično, prvo, pojačati kontrole onoga šta ulazi u zemlju. Dakle, jer kod nas ne postoji nikakva kontrola šta ulazi u zemlju od hrane. I onda ta hrana bude jeftina, ali evo postavljam pitanje, da ne razgovaramo samo o tome što jeftina hrana upropaštava domaću proizvodnju, a da govorimo o tome šta mi jedemo. Šta jede moja ćerka? Šta jedu naša deca? Da li mi treba našoj deci da dajemo hranu neproverenog kvaliteta? Ja mislim da ne. Bez obzira koliko ona košta. Dakle, trebamo da uvrstimo sve ono što je važno i što određuje kvalitet života. Nije cena samo jedan jedini parametar. Dakle, drugi parametar je svakako bezbednost te hrane koju jedemo. Ako to uvažimo kao stvar, i ako bismo uveli samo malo ozbiljniju kontrolu toga što ulazi u ovu zemlju, to ulazi već 15-20 godina unazad, konstantno. Tako mi smo uvozili tako i luk iz Kine, kako se sećam, jagode iz Španije. Srbija može da ima samo uveli malo ozbiljniju kontrolu, već cena toga što ulazi ne bi mogla bude toliko jeftina. Zato što ne bi prolazilo sve. A za to nam treba, opet se vraćam, treba nam jači državni aparat. Trebaju nam institucije koje funkcionišu. Trebaju nam u tim institucijama ljudi koji neće biti spremni da za mali neki mito i korupciju prodaju nacionalni interes. A podjednako vi prodajete nacionalni interes ako nekome, ne znam, izdate i prodate Kosovo kao što se neki zalažu, ili pak ako nekome izdate dozvolu da uveze par šlepera pokvarenog mesa. Dakle, to vam je
podjednako, jer onaj ko je uvezo par šlepera pokvarenog mesa, pa taj bi sutra prodao rođenu majku, a kamoli šta drugo. Dakle, moramo voditi računa o tome. I ako stvari budemo počeli da postavljamo tako, onda ćemo mi imati veoma brz razvoj poljoprivrede. Prosto imamo s jedne strane bogom dane uslove, s druge strane, vraćam se opet, imamo tržište na koje možemo da izvozimo. Jer ako imate da je Rusija uvela ozbiljne sankcije za uvoz hrane, pre svega iz Poljske, koja je bila jedan od njihovih najvećih, da tako kažem, distributera hrane, sa jedne strane i Ukrajine sa druge strane. I prema jednoj i prema drugoj državi Rusija uvela ozbiljne sankcije. To otvara prostor za našu poljoprivrednu proizvodnju. Pa hajde sada u ovom momentu da pomognemo seljacima da što jače razviju, da hajde da pomognemo ljudima koji hoće da pokrenu i industriju za preradu hrane. Ja često navodim jedan primjer, pošto ja dolazim iz Banata, rodom sam odavde. Vi ste u Zrenjaninu imali industriju za preradu kukuruza. U tranziciji od 5. oktobra novamo je uništena industrija za preradu kukuruza u Zrenjaninu i vi više nemate tu fabriku. Sad zamislite vi u Vojvodini, koja najviše ima kukuruza. U Srbiji, koji je kukuruz najveći poljoprivredni brend, imamo preko 1,5 milion hektara svake godine zasijemo kukuruza. Mi smo uništili, odnosno ne mi, nego vlasti su od 5. oktobra uništile industriju za preradu kukuruza. Pa šta ćemo mi prerađivati ako ne možemo da preradimo kukuruz? I onda seljak, naravno, kad ga pokosi, onda se on izvozi u zrnu, on je tada najjeftiniji. Umesto da radimo brdo prerađevina koji su se u toj fabrici veliko radili. Isto tako, po istom principu su vam upropaštavali i druge industrijske pogone koji su ozbiljne količine hrane proizvodili i izvozili ne samo na tržište Evrope, nego izvozili i na tržišta Bliskog istoka i na američko tržište itd. Sve to mi možemo povratiti. Naravno, ja sam na početku rekao da se zalažem za optimalna, racionalna i razumna rešenja. To ne može preko noći. Nema čarobnog štapića koji pukne i kaže od sad smo mi razvijena zemlja. Mnogo, mnogo moramo da radimo. Zato mi pozivamo vredne ljude. Dakle, mnogo vrednih ljudi mora da uloži mnogo godina ozbiljnog rada da bismo mi vratili neke pozicije koje smo ranije imali. Ali moramo da počnemo. Znate, mnogi procesi se ovde ni ne započinju. Ovde se samo o stvarima priča. Bilo bi lepo kada bismo imali ovo. Pa onda jedni kažu, kada bismo bili sastavni deo Rusije, mi bismo ne znam šta napravili. Onda drugi kažu, ne, mi moramo biti Evropa, bez Evropske unije nam nema budućnosti. Niko ne priča, ljudi, mi prvo moramo da razvijemo Srbiju, pa ćemo onda videti šta ćemo sa njome. Onda ćemo videti s kime ćemo se na koji način udruživati. Pa ajde da prvo pomognemo ovom seljaku u Staroj Pazovi da pokrene svoju proizvodnju, da počne da proizvodi kao što su nekad imali ozbiljnu proizvodnju povrtarsku, da im u tome pomognemo. Da im pomognemo, ima ovde jedna, na primjer, ozbiljna kompanija Jovanjica koja proizvodi organsku hranu, koja je jako ozbiljan brend ove zemlje. Dakle, zato što imamo zemljište koje je nezagađeno, koje nije tretirano sa tolikom količinom pesticida, na primjer, kao što je to zemljište u Holandiji. Dakle, naša količina pesticida koju smo do sada ulagali je mnogo manja iz raznoraznih razloga nego što je bilo tamo. Lako možemo da pređemo i na organsku proizvodnju. Pa ajde da pomognemo ljudima koji se bave time. Dakle, da na sve načine ovo društvo i ova država pomognu onima koji mogu da naprave neku dodatu vrednost. Dakle, ne vredi više pomagati ljudima kojima ti daš, na primjer, 100 dinara i oni potroši isti tih 100 dinara u kafani. Dakle, to ne vredi. Ja vam govorim, isto vam to važi i u privredi. Dakle, vi date nekome, on u propasti, ne znam, plaća marketinške usluge, a umesto da plaća proizvodnju itd. Ajde da pomognemo ljudima koji od jednog dinara mogu da naprave dva. Tim ljudima koji od jednog dinara naprave dva, pa tu će biti mjesta za sve nas. I za obrazovanje, i za zdravstvo itd. Dakle, moramo konačno, da tako kažem, pokrenuti one procese od kojih možemo da imamo svi zajedno neke koristi. I naravno, da onda gledamo kako ćemo da izbalansiramo, dakle, da znamo, možemo ovo, ne možemo ono, realno je ovo, nije realno ovo, itd. Ali prosto moramo sa pozicije dežurnih ljudi koji sve vreme kritikuju ili koji sve vreme maštaju i sanjaju, moramo da počnemo nešto konkretno da radimo. Makar proizvodili šraf, ajde da proizvodimo šraf. Makar kopali ručno zemlju sa motikom, ajde onda da proizvodimo organsku proizvodnju. Mislite da ljudima to jasno danas? Evo, ja iskreno mislim da ljudima to nije jasno. Posebno, ja iskreno mislim da to ljudima tu nije jasno, nije. Zato što se niko nije trudio, a sad se fokusiram na politiku, mada ni u ovim drugim oblastima od značaja za društvo, tipa obrazovanju, kulturi itd. Niko se nije trudio da ima pomalo i prosvetiteljsku ulogu. Dakle, mi ako se samo baziram na politiku, mi se, ili ajde da kažem, dominantno se političari bave demagogijom.
umjesto da se malo bave i edukacijom. Zato što ovaj narod, naravno, gleda u sve nas koji se bavimo politikom, jer nemaju drugi priliku, na primjer, da dođu u vašu emisiju. Dolaze mahom političari. E sada, ja nisam siguran, govorim to po sebi, da li je bolje, evo ovako kako ja nastupam, ukazujem, mogli bismo ovo, dobro bi bilo ovo, nije nam dobro ovo. Znači, to nije demagoški način. Jer ja pokušavam da kažem ljudi, ajde da uradimo nešto od čega možemo svi zajedno da imamo korist. Ja mislim da bi možda bilo, pošto većina mojih kolega nastupa, mi ćemo vam dati 1000 evra, mi ćemo vam dati ovo. Znate šta smo sve imali do sada prilike da vidimo. I onda na demagoškim principima uzmu glasove i onda 4 godine trljaju ruke, uživaju u životu, bahate se, troše novac i tako dalje i tako dalje. Onda posle 4 godine smisle novu jaku priču. Mi ćemo izgraditi, ne znam, puteve, mi ćemo zaposliti 500.000 ljudi. Opet setite se da ste imali takve kampanje i onda opet i ovo na novo. Ja mislim, ajde bre ljudi malo da porazgovaramo racionalno i ozbiljno. Znači, racionalno pristupanje. Šta imamo? Jel imamo zemlju? Imamo. Koliko imamo zemlje? 4,5 miliona hektara. Šta možemo na 4,5 miliona hektara? Možemo to, to, to i to. Gde možemo to da prodamo? Možemo tu, tu, tu i tu. Koliko možemo da zaradimo? Toliko i toliko. To je plan. Vrlo jednostavan. Sve između toga vam je čista demagogija. I sve između toga, kad god neko krene da vam komplikuje stvari, znajte da on ima neki interes. Znači, da on gleda da zabašuri i da pobedi zdravu logiku time što će vam pričati neke priče, a na kraju se svede da on ode i uzme mito od, ne znam, 100.000 evra i uveze svinjske lobanje iz Argentine, a onda te svinjske lobanje se prerade u Parizer i mi onda našoj deci dajemo GMO, kako se zove, zaraženo hranom, hrana koja je ko zna koliko dugo bila u robnim rezervama Argentine i hranom koja naravno potpuno devastira i zdravlje ljudi i domaću proizvodnju. Moram da vas pitam, ono što je aktualno ovih dana je najava vlade Mađarske da će početi jedan projekat kreditiranja privrednika i poljoprivrednika. O čemu je tu zapravo reč, pošto se tu umešala i Liga socijaldemokrata Vojvodine, ako se ne varam, gospodin Pastor je nešto izjavio. Savez Vojvođanskih Mađara. Da je to nešto u saradnji sa njima. Da li je to tačno ili šta je tu istina? Pa znate kako, ja sam izašao sa jednim dosta, da kažem, jasnim stavom i sa jasnom porukom da smatram da je to potpuno nedopustivo. Pre svega zato što je nemoguće da odnose dve zemlje određuje stranka, bez obzira da li je to stranka nacionalnih manjina ili su to većinske stranke. Dakle, odnose dve zemlje regulišu vlade dve zemlje. I ako čak i postoji neki plan Mađarske države da na neki način pomaže privredu Srbiji, to onda jedini način kako može da se uradi, to je u dogovoru dve vlade, pa se napravi, da tako kažem, jedan sistem po kome to ide. Kada vi imate da lider neke stranke, bez obzira koja je to stranka, da li je to moja ili Pastorova, potpuno nevažno, izađe u javnost i kaže da će njegova stranka opredeljivati kome će se davati taj novac, to je onda direktno zadiranje ustavom definisane kategorije. On se tada stavlja u poziciju da je on izvršna vlast. To je nemoguće. To je antiustavna kategorija. To se sve nekako fokus prebacuje na partijske okvire, što ne bi smelo. Ne, to po ustavu nije dozvoljeno. To bi bilo kao kad bi ja sada izašao i rekao da ja određujem kurs evra. To određuje Narodna banka Srbije. Dakle, imate institucije koje se bave time. Kao što i se zna kako sarađuju dve države. I vi onda imate da jedna stranka izađe i kaže mi ćemo podeliti 160 miliona evra. Da se ne lažemo, to je marketinška poruka. To je poruka kojom unapred se gleda da se pridobije jedan deo biračkog tela na bazi toga što će im obećati da će u nekom narednom periodu dobiti te, da tako kažem, ta nepovratna sredstva o kojima se priča. I to ja sa jedne strane razumem, ne opravdavam, naravno, kao političko delovanje, jer vi znate da je Savez Vojvođanskih Mađara imao ozbiljan potres u svojoj stranci, pa računam da Pastor pokušava na taj način negde da se vrati u igru u svom biračkom telu. Ali bez obzira na to, imajući u vidu sve ove odnose koje imamo, ja se snažno zalažem za dobar odnos Srbije i Mađarske, zato što znam da je danas osovina Beograd-Budimpešta možda najvažnija politička osovina u Evropi, zato što su to ključna vrata kojim i ruski, i kineski, i ekonomski, i bezbednostni, i politički uticaj dolazi u Evropu. Evo vidimo, danas su započeti radovi na izgradnji pruge Beograd-Budimpešta. To je najznačajniji infrastrukturni projekat između dve zemlje u poslednjih mnogo godina. 8 sati putovanja, ali tako sada biti 3, kako izjavio premijer. Manje je važno to koliko će trajati putovanje. To vam pokazuje jednu drugu stvar. To vam pokazuje da se povezuje region Balkana sa regionom Srednje Evrope. Ta pruga će se na kraju završiti u Solunu. Što znači da ćete vi imati da će se tom prugom koja prolazi dominantno kroz Srbiju, da ćete imati da najveći deo roba
koji idu iz zapadne Evrope ka Kini i ka Rusiji ići tom prugom i obrnuto. Najveći deo roba koji idu iz Kine i Rusije prema zapadnoj Evropi će ići tom prugom. Dakle, to vam je spajanje i to vam je završetak najznačajnijeg ili jednog od najznačajnijih evropskih koridora, evropskog koridora 10. I to je najvažnija strateška stvar za koju ovaj narod mora da se bori i ova država mora da se bori u narednom periodu. Ako nam to preseku, a već 100 godina se trude da ovom narodu preseku mogućnost da bude na tom jednom od najvažnijih puteva, istorijski najvažnijih puteva, znači mi smo onda u grdnom problemu ako nam se to desi. I baš zbog toga sam ja rekao i pastoru, bre, povedi računa, ti si državni funkcioner ove države. Mislim, baš me briga što imaš problem u svojoj stranci. Imao sam i ja probleme u svojoj stranci, pa sam ih rešavao sam. Isključiš lepo članove koji su ti loši, koji ti prave probleme, za koje se vezuju afere i završiš posao. A ne izlaziš i pričaš mi tu priču da ćeš ti deliti 160 miliona evra i na taj način u stvari pokušavaš da povratiš poljuljeno poverenje. A kako bi se delio taj novac? Gde bi zapravo bila ta banka u Srbiji? A evo ja vam o tome, pa, evo vi postavljate jedno logično pitanje. Ja vam tvrdim da to ni pastor ne zna, nego da mu je to bio jedan marketinški trik kojim pokušava da znači, to je veže ljude za sebe. Neka predizborna uvertira. Pa to vam je kao, meni to deluje kao Dinkićevi 1000 evra. Znači da je Dinkić rekao da dobit ćete 1000 evra, naravno uz uslov da glasate za nas. Niko nije dobio te pare, ali je Dinkić još jedan izborni ciklus preživao. To vam isto tako. Dakle, onda mnogi ljudi, to je taj problem. Znači, ja sam to pokušavao i u ovoj emisiji i često to govorim. Vi možete biti bilo vlast, bilo opozicija, ali vi ne smete ni u jednom momentu, bilo da ste vlast, naravno vlast uvek ima veću odgovornost, ali isto tako, bilo da ste opozicija, vi ne smete bilo kojim izjavom, posebno ne smete nekim potezom, ugroziti vitalne državne interese. Ovo vam je direktni udarac na vitalne državne interese. Jer sada kada pastor to izjavi, onda je jasno da će brojne ekstremističke grupe i naše i mađarske, da se odjednom jave i da krenu da to napadaju. Da dodatno podgrevaju tenziju na i onako tenzičnoj situaciji. Pa nama to ne treba. Nama ipak treba neka stabilnija atmosfera. Pa bre, opet ću reći, ono narodski, baš me briga što imaš probleme. Mislim, svoje probleme rešavaj sam. Nemoj da ti svojim nekim izjavama doprinosiš da ja dobijem neki problem. Znači, onda ćemo biti mi međusobno u zavadi zato što ja ne mislim da je to normalno. Ne mislim da je normalno. Opet ću reći, pa zamislite sada ja da izađem kao stranka i da kažem, evo, ja od sada delim kredite i ja određujem kurs evra u zemlji. Pa mislim, to bi, strpali bi me u ludnicu, najverovatnije. U najmanju ruku. A onda smo imali ovaj sastanak opozicije koji je podsjećao na neka vremena 90. i na DOS zapravo. Tek je to ludost. Možete da zamislite... Da zaštite bezbednost. Možete da zamislite skup na kome sede, na kome sede Dveri, s jedne strane, s druge strane partija Sulejmana Ugljanina, s treće strane partija Nenada Čanka, pa preko puta Demokratska stranka, pa Radulović i tako dalje i tako dalje. Dakle, ko je spojio te ljude? Znači, koja sila morala da spoji takve ljude? I pričaju o izbornom sistemu u zemlji. A pritom je izborne zakone u ovoj zemlji i zakon o informisanju donela vlada na čime čelu bila Demokratska stranka. Znači, 2010. godine su donošeni izborni zakoni u zemlji i nisu se menjali. I sad su oni setili, 2016. godine, po istim uslovima ćemo ići na izbore kao što smo išli i 2012. i 2014. Sad odjednom su se setili da pričaju o slobodi izbora. E to vam je podla poruka tih NATO struktura koje znaju šta. Ako mi delegitimišemo izborni proces i to ga unapred delegitimišemo, to znači da u državi Srbiji ne postoji demokratija. Ako u nekoj državi ne postoji demokratija, to onda znači da ta država nije stabilna. Ako država nije stabilna, onda naravno da nije normalno živeti u takvoj zemlji. Morate se boriti za stabilnu i demokratsku zemlju. A koga pozivate kada hoćete da se borite za demokratiju u nekom društvu? Po pravilu je to bilo pozivate NATO pakt. Jer je NATO pakt do sada uvodio... Njima je cilj upravo ta neka međunarodna apsolutno. Intervencija čak. A već se sada to najavljuje. Jer vi kad imate sada najavu Pajtića, za koga ja mislim da je potpuno beznačajan političar, ali poruka koju on izjavio da će bojkotovati izbore, koji je direktni produkt tog sastanka koji su imali zajedno, je ozbiljna poruka, zato što će to značiti da jedna stara, poznata, prepoznatljiva stranka, ne samo u Srbiji, nego i šire od toga, je rekla da su u ovoj zemlji takvi uslovi da je nemoguće izaći na izbore. Da li bi to zapravo bio početak kraja Demokratske stranke, upravo ta najava Pajtićeva? Ja mislim da bi to bio pre početak kraja celokupne političke scene. Jer znate, Demokratska stranka je bojkotovala izbore 1997. godine.
isto na jedan čudan način. Time je rekla režim Slobodana Miloševića. To je jedan krvožderni režim u koji ne može čak da organizuje ni izbore. Vi znate da je 2 godine posle toga napadnuta država tada od strane NATO pakta direktno bombama. Da je godinu dana još odnosu na to formiran DOS koji je, opet ću reći, ljudi s fantomkama i s kalašnjikovima su skakali u institucije. A bojkotovali su izbore 1997. godine. Ista je priča bila. A kako je moguće sada da pokušavaju da naduvaju, bez obzira što su to mizerne male stranke, kao što je Demokratska stranka danas. Ali kada vi imate da i takve stranke šalju poruke da ovde nije sloboda, da je ovde diktatura, da je ovde medijska cenzura i tako dalje i tako dalje. To smo sve gledali za vreme njihove vlasti. To smo sve vreme gledali svih ovih godina unazad. Ali ja sam rekao baš u jednoj emisiji, u ovoj zemlji, bez obzira što bi možda i ja hteo da uvedem diktaturu, znate, svi mi pomalo maštamo da budemo diktatori. Da si našli. Ali vi ovde nemate mehanizam koji možete da uvedete diktaturu. Veći deo medija u Srbiji su u direktno vlasništvu stranaca. Pa to vidimo i po napadima recimo na funkcionere Srpske napredne stranke, na premijera i na njegovu porodicu, što je strašno. Vidimo i po tome, ali vidimo i po vlasničkoj strukturi. I o kakvoj onda cenzuri možemo da pričamo? Pa evo, kako ću ja da cenzurišem, na primjer, i da hoću? Evo kažem, evo ja se probudim ujutru i hoću da postanem diktator u Srbiji. Evo kako ću da cenzurišem Blic? To je novina u vlasništvu strane kompanije. Kako ću ja, na primjer, da uvedem diktaturu ukoliko policijski aparat najavljuje štrajk glađu? Jer sam siguran da ću uspjeti da obezbedim ono osnovno funkcionisanje aparata kad imate najavu štrajka glađu u policiji. A to imamo prilike da vidimo. I to je podgrevano svaki dan. Ako imate, znači, da vam bezbednostni aparat neko ugrožava, ako imate da vam neko šalje poruku u svet da mi živimo, i kad biste slušali, na primjer, te ljude šta pričaju, pa ovde deluje kao da se mi međusobno ubijamo na ulicama. I očigledno je da su sve informacije dostupne, dakle sve vesti stignu do nas, dakle ništa nije prikriveno. Verujte mi da kada neko napravi sastanak gde spoji Sulejmana Ugljanina s jedne strane. Da se vratimo na to. Boško Obradović s druge strane, Sandu Rašković Ivić s treće strane. Pa da li su moguće ulične demonstracije, šta je sledeći korak? Pa naravno, oni će naredno već stvar pozvati na strane posmatrače da dođu da prati izborni proces. Pa će jedni pozvati posmatrače iz Evropske unije, drugi će pozvati posmatrače iz Rusije, kao da bi izbalansirali. Kada vi javno priznate da živite u zemlji u kojoj su takve neslobode, da ni izbori ne mogu da se sprovedu. Vi ste već rekli da je to država koja nije normalna. A vratite se šta sam rekao. Samo normalna, racionalna i država koja vodi računa o sopstvenom interesu može da bude država koja funkcioniše po nekim iole pristojnim principima. Ako vi imate da najveći deo političke scene počinje da priča o tome da ovo nije ni normalna država, da ovo nije ni demokratska država, da ovo država u kojoj neki klanovi, neki kriminalci vladaju, i onda imate problem sa time da neko podriva državni aparat. Sada, da li on podriva neku stranku? To je drugo pitanje. Ali nemojmo mi, što bi ono narod rekao, da uz prljavu vodu izbacimo i bebu. A upravo se to sad radi. Dakle, da pokušavaju da političku borbu prebace na teren ugrožavanja direktno institucija sistema. Ja ću vam reći, mene baš briga ko je premijer zemlje ukoliko ona funkcioniše. Znači, i zato mi trebamo da uradimo sve da napravimo institucije koje će funkcionisati bez obzira da li je na tom mjestu Šaja ili Paja. Rekao sam, da li Vučić, da li Parović, potpuno svejedno. Ali ako smo započeli projekat izgradnje pruge između Budimpešte i Beograda, koji je jedan od najvažnijih strateških projekata, ponovit ću, ne samo za Srbiju, nego za ovaj deo Evrope, onda hajde da ga završimo. Zato što će taj projekat za sobom povući još niz drugih. Ako neko u trenutku kada je to dogovoreno izazove takvu histeriju, da kažem, da premijer umjesto da kaže evo potpisali smo istorijski sporazum, ode na poligraf, gde se brani od jednog lečenog narkomana da mu nije davao mito od 120 evra. Mislim, zamislite vi tu ludost. Zamislite vi sada evo kineskog ambasadora koji čita novine u iščekivanju da vidi šta će reći učesnik u pregovora sa njegovim državnim vrhom. I onda umjesto da čita o tome, on čita o poligrafu. To nije normalno. Ja vam kažem, ozbiljan problem je što su to perfidne igre, što vi ne možete reći je tamo su neki par ljudi loših pa da ih možemo na neki način svi locirati pa ili ih ignorisati ili ih uhapsiti ukoliko rade direktno protiv državnog interesa. Nego je to niz povezanih stvari, sitnih stvari koje na izgled svaka pojedinačno deluje benigno, ali u nizu oni su ozbiljni. Kao što je ovaj sastanak tog novog DOS-a jako ozbiljna poruka.
ponovit ću vam, za bilo koju zemlju u Evropi, kada bilo ko pošalje poruku da ne postoje demokratski principi, to je ozbiljan problem. Jer vam je demokratski izbori su vam jedan od osnovnih stvari i jedno od osnovnih ljudskih prava. Narod je rekao što misli. Dakle, tolika sigurnost kod gospodina Pajtića koji vlada sa 5% u Vojvodini, a po nekim istraživanjima kad bi Srpska napredna stranka sad kad bi bili izbori ima više od 50% podrške. Ja ću se vama vratiti na 1997. godinu. Nije fascinantna ta sigurnost. Demokratska stranka 97. godine možda imala i manju snagu nego danas i bojkotovala izbore 97. godine. Dve godine posle toga je ova zemlja bila bombardovana. Ja ne mislim da će sad za dve godine zemlja biti bombardovana, čak i ako demokratska stranka bude bojkotovala izbore. Ali vam ja govorim, poruka koju vi pošaljete time je jako ozbiljna poruka. I ja znam, ajde da kažem da se ne pravimo naivni, nikada Pajtić ne bi izjavio da će bojkotovati izbore da nije dobio nalog za to od ovih NATO struktura o kojima vam ja pričam. Nikada ovi ljudi, nikada Boško Obradović ne bi seo sa partijom Sulejmana Ugljanina da nije dobio naređenje od istih tih struktura da tamo sedne. Nikada. Zašto meni to niko nije naredio? Zato što zna da sa nekim ljudima se tako ne može razgovarati. Da neko neće da učestvuje u procesima protiv svog naroda, čak i ako bi ga to dovelo na vlast. Ali imate razliku. Imate ljude koji su nedobronamerni, koji su zarad vlasti spremni na sve. Imate ove druge. Bez obzira da li ću ja doći ili neću doći na vlast, ja nikada ne bih uradio to. Nikada ne bih podrivao svoju zemlju i nikada ne bih o svojoj zemlji slao sliku onakvu kako ona nije. Znači, mi ne živimo u idealnoj zemlji. Mi ne živimo u uređenoj zemlji. Mi nemamo ni dobre plate, ni dobre penzije. Prosto živimo u teškom vremenu. Rekao sam, plaćamo dugove svih ranijih godina. Ali isto tako ne živimo ni u zemlji u kojoj vlada diktatura, isto tako ne živimo u zemlji u kojoj vlada medijska cenzura. Mi živimo u zemlji koja je isto koncipirana, nema velike razlike između Mađarske, Srbije, Austrije, Srbije, u tom nekom smislu. I tamo vam mediji jedni pišu protiv jednih, drugi protiv drugih. Mediji su pre svega ne orijentisani ka vlastima, nego ka onima koji imaju pare. Da li su to vlasti, da li su to tajkuni, da li su to velike kompanije. Dakle, mediji su vam sada tržišno orijentisani. I mi sada govorimo bre, u 21. veku gde smo svi na internetu, gde smo svi ono online, na svakoj tačci na zemaljskoj kugli, pa čak smo uspeli su preko interneta da dođu i u Severnu Koreju, mi sad pričamo o medijskom cenzuri i diktaturi. To nije, znači, reću vam, znači, to je u interesu tih NATO struktura koje ne ugrožavaju samo Srbiju, ugrožavaju oni podjednako. Počeli smo pričati na početku o Nemačkoj, Francuskoj itd. Te strukture već ugrožavaju i Nemačku, i Francusku, i Italiju, i naravno Srbiju, koji su čak i direktno bombardovali. Oni danas panično žele da na svaki način naprave potpuni tampon između istoka i zapada. I već su skoro u potpunosti uspeli. Još je jedino ostala jedna mala zona, Srbija, Mađarska, delom Grčka i Makedonija. Ali dominantno Srbija i Mađarska, koji se nalaze i na Dunavu i na tom važnom koridoru 10. I koji mogu da budu vrata preko kojih u Evropu dolaze i Rusi i Kinezi. I sada se to teži uništiti. Jedini način kako možete jeste da izazovete takvu histeriju, da kažete da je ovdje takva situacija, da tražite stranu intervenciju. Apsolutno. I to, ne, verujte mi, ne sme se posmatrati, bez obzira što će se oni braniti time da kažu evo ovi šire teoriju zavere. Ne. Ne sme se zanemariti to zato što, naveo sam vam primjer 97. Demokratska stranka je bila jako slaba 97. Jako slaba. Pa je uspela gdje se zove ozbiljan potres čak i za režim Slobodana Miloševića time što je bojkotovala izbore. Evo da se vratimo ponovo na naš teren. Dakle, sve što se dobro uradi, sve što dobro uradi sadašnja vlast, Demokratska stranka oceni kao loše. Evo, imali smo danas, recimo, premijer Vučić je bio u Novom Pazaru, otvorio je novu školu i dijagnostički centar i to je nešto što je on i obećao gostujući u emisiji na RTS-u, čini mi se da je intervju bila emisija. I evo sad se to polako, dakle, završava. Rok je bio kraj godine, 21. aprila su položeni kamen temeljac u tu školu, dakle, to je završeno i nisam primetila da je neko od njih rekao bilo šta pozitivno. Pa ako nisu rekli pozitivno o najvećem strateškom projektu pruge koja se gradi između Budimpešte i Beograda, kako očekujete da će reći pozitivno nešto školi? Možda ne treba ni očekivati od njih da kažu pozitivno. Ali treba očekivati da ne rade protiv zemlje. Ali škole i bolnice su nam u katastrofalnom stanju. Za to su upravo zaslužni oni. Ali oni su u dobroj meri i doprineli da te škole i bolnice budu u takvom stanju, pa opet vam kažem. Ali sad bi mogli da postavite to. Ja ću vam reći, uz vodu prljavu ne sme se baciti i beba. To narod tako kaže i narod je u pravu.
Dakle, mi možemo da kritikujemo dosta toga loše. Ja mogu da kažem, nismo stigli. Da mislim da je katastrofalna politika koja ovo zemlje vodi, na primjer, u poljoprivredi. Polazimo od toga da skoro pa niko ne zna ni kako se zove ministarka poljoprivrede. To je katastrofalno. Šansa nam je u poljoprivrede, mi ne znamo ni kako nam se ministarka zove. A kamo li šta drugo. Još u nizu stvari vodimo lošu politiku. Ali u nekim stvarima kojima je to dobro, kada nešto korespondira i sa mojim poimanjem toga šta je nacionalni i državni interes, ja nemam problem da pohvalim nekoga koji to radi. Ja ću ohrabriti vladu Srbije da na kraju potpiše i vojni sporazum sa Rusijom i da dobijemo to defanzivno oružje o kome se priča i koje je u ponudi. Ja ću ohrabrivati, naravno. Ja ohrabrujem ovaj projekat železničke pruge. Ohrabrujem i naravno da i branim taj projekat od napada ovih NATO struktura, koji naravno niko neće reći ua pruga, zato što bi onda narod rekao pa čekaj, meni pruga treba. Ali će umjesto da se priča o pruzi, pričati o, na primjer, medijskim slobodama i onda će uspjeti da podignu takvu breku, da zaguši ovo što je dobro. E, ja mislim da mi svi, kažem, koji smo dobronamerni, moramo da pomognemo da neke dobre stvari tako funkcionišu. Ko će biti na vlasti za godinu, dve, pet? Ja se nadam da će i dalje na vlasti biti ljudi koji su dobronamerni prema narodu i državi. Ja se nadam da ću ja biti, ne bi se ni bavio politikom da se ne nadam u to i da ne radim na tome. Ali neću da do tada spalim sve i pa da onda dođem na spaljenu zemlju i kažem sad sam ja glavni. A kako euroskeptik jedan gleda na otvaranje poglavlja 32 i 35? Eto, čisto taj komentar još da čujemo za kraj. Meni, znate kako, ja, zaista meni Evropska unija prestala da bude tema. Ona je prestala ali da bude tema, ona je prestala da bude tema bilo gde sem u Briselu. Verujte mi. I to sem među onim ljudima koji direktno rade u Briselu u administraciji Evropske unije. Meni Evropska unija najviše liči na Jugoslaviju 1989. godine, na primjer. Još uvek postoji, još uvek se tu neki zakoni donose, ali se vidi da to ide svom kraju. Dakle, tako da se ja tu ne bih, što bi rekli, ajde narodski opet da kažem, ne bih se ja tu nešto preterano ložio ili unapred nešto preterano radovao. Ja bih pregledao, opet ću reći da sam ja u poziciji aktualne vlasti, ja bih to pregledao da drastično usporavam te procese, kako prosto se ne bi doveo u jednu poziciju da narod kaže odem u četnike 45. A ja mislim da Evropska unija baš u toj poziciji. I evo još jedno pitanje pre nego što se odjavimo. Na izbore izlazite, očuveno pitanje, samostalno ili u koaliciji? Znači, ili je rano za to još uvek? Bez obzira što će izbori biti jako brzo, ali tako je sada politička situacija uzavrela. Da smo mi još uvek u zapletu i da će rasplet realno biti negde u februaru. Kad kažem rasplet, prvo ćemo videti da li će biti opšti izbori ili će biti samo lokalni pokrajinski. Drugo, vidjet ćemo šta će biti tema izbora ako budu opšti, šta će biti tema ako budu lokalni pokrajinski. I shodno tome ću se ja onda opredeljivati. Sada, verujte, sad je rano da kažemo sa kime bi vi otprilike, ako idete u koaliciju. Ja mislim da sam nekim svojim nastupom rekao sa kime zasigurno ne bi. Svojim ljudima koji su opozicioni državi, sa njima sigurno ne bih, bez obzira što bi možda imao korist neko od toga. Dakle, ne gledam ja sitno to stranačko i strogo sebično i sobstvenog ugla. Dakle, ja gledam državno. Dakle, rekao sam s kime ne bih. Sa onima koji su dobronamerni prema državi svakako da bih, ali naravno pitanje i njihove postavke. Dakle, svakako da ja nikad ne bih bio deo neke, ne znam, eurofanatične priče. Ali jedne umerene priče svakako bih. I one priče koja se trudi da balansira, koja neće dovede sankcije Rusiji, to svakako bih uvek podržao. A na kraju krajeva, kao što sam i do sada, jedini put kada smo izlazili na izbore, jednom na lokalnu Zemunu, drugi put na republički, izašli smo sami, pa Bože moj, mislim da stalno morate raditi na tome da iz izbornog ciklusa u izborni ciklus jačate i to je jedini način, što bi prosto rekli, kovanjem postajete kovač. Ja nisam pobornik tih lakših rješenja. Hvala vam puno što ste bili moj gost večeras i želim vam da uposlite sve te vredne ljude, ono što jeste osnovni cilj. A radit ćemo svi zajedno na tome. Da. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sljedećeg petka. Prijetno večer.